Petar Luković na promociji peščanika u selu Starčevo. Malo je hvala da nas ne dođemo ovde u Starčevo. Naime, ja tri dana ne mogu iz ovoj tele izađe, ne radim lift. Ja sam, za razliku od Stasijevića koji je živio pri zemlji, ja sam prihvatio predlog Kojenovića još pre 35 godina i ja živim na 12. spratu. Među vremenu, bio prilog na televiziji, Beograd, to je sad nastav te priče, one kule Beograda koji imaju po 27 spratova, gore ljudi, recimo, nema lift 4 meseca. I ti ljudi uopšte ne izlaze više. Mislim, kao ne izlazi iz kuće, ljudi su stalno u pidžamama. Zašto bi se čovjek oblačio? Teći nije. I prošle nedelje došla televizijska ekipa. Ko u Zoološki vrt, da vidimo kako žive ljudi. Ja vam kažem šta bi ja uradio. Prvo bi kidnapovao ekipu gore. Sve bi gore zavezao te koji su došli. Odmah ne bi puštao dok nikto ne popravi. Ja sam popizdao kad sam gledao te prijatelje. Izvinite, to je politika. I ja danas, naravno, ako se svi te događa, regaj pođe kod vas i onda kao, ajde, pogledam kako možda ima. Ba ne, da budem pametan, tako da možda se nešto desilo. Možda se neko ubio, pojma ne, nešto desilo. Ne, nego vidim saopštenje onog Andrije Mladenovića, to se sad. Kaže ono, građani trebaju da imaju nade da će se vlada preformirati nego što se neće formirati. Zabole me, mislim, izvijam se, zabole me da imaju nade. Pa je to još i doludilo. Dok ja kaže on, mi pregovaramo, kaže, ali ako ne bude rezultata među tih dogovora, kaže, nećemo mi samo biti krivi. Sve, pa dobro, ko će biti krivi? Kaže predstavnici svih ostalih političkih partija u Skupštini. Stani bre jebote, pa stani polako. Ja i sve se dogovara, dođemo u Starčevo od večera. I mi se ne dogovorimo i vi ste onda krivi što mi smo došli. Pa što je sljedeći korak? Mi i građani ćemo biti krivi što mi formira vlada. Da ste ono neko pomišlja uopšte da će nam nešto biti bolje kad bude bilo vlada. Mislim, mi smo dokazali sve da možemo i bez vlade, i bez skupštine, bez ustavnog suda, možemo bez ničega. I verujte, i kad se formira vlada, bit će isto kao da vlada nije formirana. Ništa se neće promeniti, neće te primetiti. I to vam je država u kojoj mi živim. Moja žena je na bolovanju i to je jako teško bolest, a ne bitno u ovom slučaju, za celu priču. Ali je bitno to što ja umjesto nje idem da uzimam svakog mjeseca bolovanje na Zvezdari. Međutim, to nije sad bolovanje samo za opštinu Zvezdara na Zvezdari. Tu je neki idiot smislio da se svake nedelje menja ta jedinica. Dakle, nismo jedan nedelje Zvezdara, pa druga nedelje nedelje na Voždovac, peta nedelje nedelje u Mali Mokri Lug i tu je osam opština sad. Sad zamislite, iz osam opština tu sedi sad 900 ljudi koji čeka bolovanje. I ko je to smislio? I svi ćute i stoje. Pa jebo vas Tomice Mozeović i G17 plus i računi i Mlađan Dinkić, sve vas jebao. I PDV. To je politika. Nije vada politika ko što uvijek se tali što mi se boli me dupe za njihovicu. Daću vam što je posljednji primjer koji je spektakularan. 31. januara ističe rok. Kampanja u novinama. Menjanje zdravstvenih knjižica. Jebote, Bog, svuda, to je ludilo, menjamo zdravstvene knjižice, specijalno oni koji su nezaposleni, koji rade, koji su na birovu, da je i moja stupa. I sad ja približava se datum, ono, sve deadline, dođem u ulicu, ne mogu da uđem u ulicu. Zašto? Što 15.000 ljudi pokušao da uđe u tu zgradu da tražite formulare. Ajde, dođem formulare, šta mi treba? Treba mi obrazac dva svedoka. Šta je obrazac dva svedoka? Obrazac dva svedoka je sledeći. Ja, dva živa čoveka, moram da dovedem u opštinu. Dva ta čoveka, od kojih sam našao jednog Kristovog prijatelja, a drugi nisam u životu nikad vidio koji je taj čovek. Obojica pod materijalnom, krivičnom i ne znam kakvom odgovornošću garantuju da moja supruga nema veća primanja od 7260 dinara. Pa jebote Bog, odakle oni znaju koliko ona prima? Pa ja ne znam koliko ona prima. Pa šta njih boli dupe koliko ona prima? I kako mi mogu da znaju koliko ona prima? I kako mogu da potpišu koliko ona prima? Odakle nam cifra 7260 dinara? Ajde, ja to 3 sata čekamo tamo, popizdali, otpustim ovu dvojicu, uzem knjižicu, crku Bože da rađije, dođem u 6 sati na red, kaže ona, dobili smo obaveštenje iz ministarstva zdravlja, to mislim da sad već u ostaci piše, kaže, od danas se obustavlja izdavanje zdravstvenih knjižica. Če rekao, šta kažete? Ja sutra kupim novine i sad odem na internet, mislim, sad će biti neka velika tema objašnjenja, konferencija za štampu, zašto je zaustavljeno menjanje zdravstvenih knjižica? Otkud znam? Dekadije, vlada, Kosovo. Ne znam šta, otkud, kako ja mogu da znam zašto je zaustavljeno, nemam pojma. Nigde. Ama nigde. Tog sekunda, ako sam ikad sumljao da se država raspala potpuno, to je raspadnuto. Osnov svake države, to je briga o građaninu, to je osnov, to je preambula ne ustava, to je preambula života u svakoj državi. Briga o građaninu. A to smo mi žrtve ovdje. I to non stop žrtve i to dobrovoljne žrtve. Potreba ljudi, odnosno njihov strah da bilo šta kažu u tom jebenom redu u Zvezdari, misle da je neko sve mene bilo šta rekao. Ma nigde niko, svi čute. Da su im rekli 50 svedoka dovedu, dobili 50 svedoka.
Kad smo mi toliko otupeli da svaku stvar koja nam se kaže moramo da uradimo, a da ušte postavimo pitanje srpske odnosti, zašto, kako, zbog čega. Da li stvarno ljudi, ja ne mogu da verujem da ljudi stvarno sede pred ekranom i brinu da će biti vlada ili ne. Ma boli me dupe da će biti vlada. Sasvim je sve jedno da će biti vlada. Iako je bude, bit će idiotska vlada. Kakva bude, može bude vlada posle ovakvih mučenja. Pa da je neki seks u pitanju, pa bit će dete kreten bi bilo. Pa mora da bude, pa ne može da bude drugačije nego idiotska mora da bude vlada. Koliko ja god optuživo državu da je idiotska, kretenska, ništa mi nismo bolji od te države. Ništa. Ta opsednost, pa velika teritorija, pa država. Pa šta bi trebalo Luksemburg da radi, ako živi u Luksemburgu, da sanja o velikom Luksemburgu? I on u ovom Monaku, veliki Monaku, jeste nikad čuo i to. Pa imate u Bosni tu republiku Srpsku šuntu, kako god hoćete, ogroman neki prostor, a nema čoveka, prođite ga. Nema čoveka. Imate đubre na sve strane, isečene šume i nigde nema ljudi. Katastrofa. I šta sa te teritorije, šta sad? Šta ako se ocepi Kosovo, šta će se desiti tog dana u Srbiji? Samo mi volo to da vidim. Hoće doći do turbulencije na suncu, hoće nestati vode, hoće pasti nebo, hoće biti zemlja, šta će biti? Ništa neće biti. Ništa. Život će koji sad. Oteće nam, pa šta imam da im daš kad ga nemaš? Pa nemaš ga, sad ja vam govorim da te vama da milion dolara koji nema. Ja ću sad da im zabru, ne dam milion dolara. Ajde, evo sad jednu ulicu i sad ne dam milion dolara. Ne da, pa nemam ga, ali ga ne dam. Ja razumem da čovjek nešto ne zna, da nije obrazovan da ne zna. Ali ti kad počneš da pričaš s njim, on sve zna. Sve znaju o svemu. Sedneš u taksi, pa ti sve saznaš, taksi ti sve kaže, nikad nije bilo strastno, kaže odmah. Ali on ima rođaka u Nemačku koji će ti reći kako je u toj industrija, to je sve sranje. Ti Nemci su govna. A tek kad mu priča u Francuskoj, to je da se usereš tako je govno. Taj specijalno loše na Islandu, i to nigde ne valja, ništa prijateljim, samo ja ti kažem, najbolje od nas. I svi oni znaju sve. Nemaš nije, nema potrebe Srbije da ide u inostranstvo. Niti gledaju televiziju, ni znaju jezik, koji će njemu jezik kada on zna srpski. Šta će njemu jezik? Pa znamo mi kakvi smo mi. Ojo, kao što smo sad imali tribinu u Valjevu, pa sam se raspio sa Bjelom Bačić Vuča koja veruje u to da u Srbiji postoji jedan deo proevropske Srbije. A zašto? Zašto se tako izjasnio anketama? Da pitaš bilo koga, da si budista, on kažu, jes. Mislim, potpuno, i da si indijanac, da. Jesi za Evropu, jes. A jesi za Hag, jes. A jesi za Hapte Mladiće, jes. A jesi da ne Hapte Mladiće, jes. Za sve jes. Za sve jes. Srbija je kao najgora vrsta alkoholičara, koji odbija da prizna da alkoholiča. I vi ne možete da lečite osobu dok ona ne prizna da je alkos. Govori advokat Srđe Popović, zastupnik